Ina, čestitam treća pobeda u seriji. Hvala jako puno. Bitno. Požarevac sad ostaje dole. Mada sam iznenađen, oni su poslednji, ali Boga mi u nekim periodima utakmice su nas ili vas namučili. Pa jeste, ja sam tokom priprema na treninzima za ovu ekipu i ovu utakmicu komentarisala i pričala igračicama da uopšte nisu naivna ekipa i možda čak i ne zaslužuju to poslednje mesto na tabeli. I sami znate da tu dođe do malog opuštanja u glavi igrača, do nekog podcenjivanja i mislim da smo to dobro u svojoj glavi utuvili i da smo dobro odigrali. Jeste da smo opet imali onaj jedan pad, ali to ja uvek kažem, mi žene smo čudo. Dođe do nekog prezasićenja, napravi se solidna razlika i onda bi svako, ja kažem, to je ipak i želje da baš ja postignem taj osmi go ili da baš ja sad u trenutku dam go. Ovoga puta nismo dovodili u pitanje pobedu, ali kažem, polako i te greške smanjujemo posle eto tih nekih uzastopnih, koja znate sami da su velika dva boda osvojena u Prokuplju u sredu i da eto zadnje kolo su koljeni, idemo Dinamo iz Pančeva koji je pretendent za ulazak u viši rang, ali nekako mi sa tim najboljim ili boljim ekipama još bolje igramo. Tako da, eto, još to jedno kolo je ostalo da probamo tamo nešto da uradimo, pa onda nam sledi jedna pauza i odmor svih nas i polaka priprema za prolećne. Može i odbrana u nekim trenucima mogla se odigra bolje? Pa moglo je, kažem, mnogo dolazi je do opuštanja, tačno. 30 golova mi nikad nismo primili. U principu, ova ekipa i daje baš toliko puno imaju golova. Imaju brza krila, dobra šutera. Recimo, oni su imali 35-25 protiv tih boljih ekipa, znači daju dosta golova, sve smo računali, sve smo se dogovorili, kažem, ja sam stvarno srećna, dva boda su dva boda, nismo, eto, imali smo neke greške, ali nismo dovodili pobedu u pitanje. Inače, čestitam. Hvala puno.